a evo sada nasumično ću naravno odabrati možda po jedan, evo izvoli, izvoli, dar našeg sponzora i nas, naravno, i da vas na taj način pozdravim i zahvalim što ste došli, Ivona, Mila i Teodora, naše gošće, nama već dobro poznate, budući da imate zaista specifična interesovanja i samim tim ste zaslužile da budete u više navrata deo našeg programa. Ovoga puta povod za vaše gostovanje jeste učešće i premijera predstave Jelka kod Ivanovih. Puno, puno zanimljivih tema se otvorilo ovoga puta povodom te predstave, pa evo da čujemo kakvi su vaši utisci. Juče je bila predpremijera, večeras je zapravo to glavno veče kada je premijera i sigurno su vaše očekivanja neverovatna, pa prosto me interesuje da li srce lupa i kako se osjećate danas. Teodora? Pa ja sam u par navrata uopšte razmišljala o tome, pošto je projekat bio jako težak i rad na projektu, da li uopšte da nastavim time da se bavim i da li je u stvari to moj životni poziv, ali sinoć kad sam čula te ovacije publike i taj aplauz, ja sam samo htjela sebe da udarim i da kažem, Bože, kako si uopšte razmišljala da odustaneš od toga. I stvarno mi baš srce lupa, to smo malo pre sa Ivonom pričali, sinoć nakon predpremijere smo skoro svi plakali, bili smo presrećni, nadam se da će tako da bude i večeras, da će biti baš burna reakcija publike. Mila? Da, ja mislim da će večeras bude možda još bolje nego što je bilo sinoć, zato što smo stvarno napravili jednu jako dobru predstavu i moram da kažem i da priznam da sam se na početku plašila kakva će da bude reakcija publike zbog toga što je to jedna jako teška drama i ozbiljna tema same predstave, ali kad sam videla sinoć kakva je reakcija publike i koliko se zapravo svima svidelo, kad sam videla suze u publici, onda sam shvatila da je to zapravo, da smo to zapravo uradili onako kako treba i da smo odradili dobar posao i mislim da će večeras da bude još bolje zbog toga što nam je to dalo motivaciju da se još više potrudimo. Ivona? Ja se slažem sa njima, definitivno smo odradili svoj posao kako valja. Mi smo na ovom projektu jako dugo radili, čini mi se negde od krajem avgusta sve do juče, i radili smo konstantno, skoro svaki dan, što se na kraju isplatilo, sav taj trud. I jedino što je ostalo jeste publika koja nam je bila potrebna i konačno smo stali na scenu pred publikom, tako da je to bio jedini detalj koji nam je falio, kao sinoć. Predpremijera je prošla super, a večeras će, čini mi se, da bude još bolje. Večeras će da bude spektakularno, imala sam priliku da pogledam i predpremijeru i zaista je reakcija publike bila zanimljiva, obzirom da je ono veliki iskorak za Vranjski ansambl, jeste vi mlade i jeste učestvujete, nekako činite prve korake u radu sa tim ansamblom, ali nije da su vas oni gledali ništa manje sebi ravnim, mislim da su vas odlično prihvatili u ansamblu. Moj utisak tačan? Da, naravno. Svi smo radili kao grupa i bili kao jedno i svi smo se trudili podjednako i stavljali manje više to na prvo mesto bez obzira na druge obaveze. Trudili smo se da to bude što bolje i uspeli smo na kraju. A šta kaže reditelj? Pa zadovoljan je. Da. Reditelj uvek ima neke zamerke. Zabeleške. Ima jedno 20 strana zabeleške u svesti. Naravno, posle svakog progona, posle svakog. Ali to je normalno. To ali je. Sinoć je rekao da je prezadovoljan i da očekuješ bolje večeras. E, dobro. Nadam se da sve to što je napisao nisu samo kritike, nego su i neke pohvale koje će vam reći nakon premijere. Mi vam u svakom slučaju čestitamo na tome što ste postigli. Naravno, ostaje žal što ova predstava nije bila deo Borine nedelje, no u svakom slučaju ja sam više puta rekla da će biti kao šlag na tortu nakon te velike manifestacije. Ono što moram da vas pitam i zbog čega sam vas zapravo pozvala jeste to vaše interesovanje za kulturu, za umetnost, zaista specifično zanimanje, budući da mladi danas nemaju, odnosno utisak je nas odraslih, ako smem da napravim takvu granicu, da mladi nisu baš u dovoljnoj meri zainteresovani za književnost, umetnost, kulturu, da bi više vremena provodili na internetu nego čitali neku knjigu ili bavili se nekom aktivnošću kao što je glumačka radionica. Odakle vama takvo interesovanje?
Ajde, Ivona, pošto možda je kod tebe to genetski, budući da sam saznala da je tvoj ujak pesnik i da voli da, piše pesme, nadam se da će biti naš dragi gost jednom prilikom. Pa, ovako, ja sam od malena volala scenu, ako mogu tako da kažem. Od malena sam bila na priredbama pozvana, forsirale su me uglavnom učiteljice, vaspitačice i tako to, i ja sam tad to zavolela. Kasnije u osnovnoj školi su me zvale za predstave za dan škole i tako to. Kasnije sam došla u glumačku radionicu i tamo sam krenula da se bavim time dublje, i na kraju sam imala jednu predstavu u Pepeljugu. I tu me još više zainteresovalo pozorište i shvatila sam da ja želim jednostavno time da se bavim, zato što mi prija to što radim, zato što želim da se na taj način istaknem i da jednostavno prijaju mi aplauzi, prija mi pažnja. Tako da to je nešto što me od malena interesuje. Mila? Da, pa ja sam takođe još od malena voljela umetnost i bila zainteresovana za takvu vrstu zanimanja. Idem u muzičku školu takođe, doduše više sam od uvek bila zainteresovana za muziku, ali meni nikad nije dosta svih vrsta umetnosti, kako, znači, za crtanje, glumu, pevanje, sve. I meni je jako drago što ima koliko toliko nas koji se bavimo umetnošću, zbog toga što se, kao što ste rekli, danas mladi više su zainteresovani za neke nauke ili za internet, uglavnom zaboravljaju lepotu umetnosti. Iako mi je drago kad vidim da nas podržavaju, ili kad, evo, sinoć na predstavi, kad sam videla naše vršnjake i kad sam videla njihovu reakciju, jako mi je bilo drago kad vidim da nas podržavaju u tome što mi volimo pre svega da radimo. Teodora. Pa ja nikad nisam razmišljala o tome da ću ovim da se bavim. To je sve nekako spontano došlo, i što kaže Ivona, još iz vrtića, i onda me mama slučajno obavestila da postoji neka glumačka radionica, i otišla sam i primili su me. Ja sam u radionici 9 godina, što je bukvalno više od pola mog života, i stvarno se nadam da ću time da se bavim, ali nikad ne smem da izgovorim na glas kad me neko pita šta želiš, da želim da budem glumica, jer smatram da mogu tako nešto da pokvarim, iako to apsolutno nema nikakve veze. A što ste rekli za vršnjake... Dobro, to je zanimljiv utisak. Da, što ste rekli za vršnjake, pa kod mene su iskreno mišljenja podeljena. Ili su oduševljeni time što ja radim i umetnošću, čak neko kaže, jao, pa sad bi i ja voleo ili volela da dođem da se bavim glumom, a neki smatraju da je to potpuno glupo i oni su okupirani internetom, recimo fudbalom, dečaci ili tako nečim. I onda smatraju da umetnost uopšte jednoj državi nije ni potrebna, da je sve to što mi radimo glupo, ali uopšte ne želim ni da obraćam pažnju na takva mišljenja, jer stvarno mislim da je umetnost i tekako potrebna i da je ovo čime se nas tri bavimo stvarno jedan prelep poziv. Da, kultura jeste nekako baza prosperiteta svakog društva i verujem da ste vi to shvatili, prosto okruženje u kome ste svakodnevno vas nekako tera na to, ali kakvi su komentari, odnosno vaše viđenje vaše generacije konkretno? Ima toga u medijima da mladi danas provode dosta vremena u kafani, da nisu zainteresovani za obrazovanje. Da li je to zaista tako ili to ovi odrasli znaju samo da pokvare i da predstave neka svoje vremena kao mnogo bolja nego ova sadašnja? Da li je to i vaš utisak da mlade baš ništa ne interesuje, a naročito kultura, ili opet imaju neka svoja interesovanja u skladu sa vremenom u kome žive? Pa ne mora da znači, zato što mladi danas vole da se zabavljaju, to je bitno sada u našem društvu, vole da izlaze, vole da posvećaju pažnju slikama, internetu i svemu tome, ali to ne mora da znači da ih to toliko, u tolikoj meri odlači od škole. Ima dosta onih koji imaju svoje prioritete, koji vole i žele da se školuju i žele da budu, imaju određene ciljeve vezane za obrazovanje, i mislim da je to doduše možda i glasi na nešto kad se kaže da su mladi u potpunosti nezainteresovani za razne aktivnosti i tako to, zbog toga što smatram da ima dosta onih koji barem imaju neka interesovanja, što je jako bitno, jer ta interesovanja kasnije vode do nekih odluka i ciljeva
što je bitno. Što i jeste važno na kraju. Naravno. Da, pa opšta je činjenica da je umetnost, uopšte kultura kod nas došla do toga da se zaboravi, da nije toliko cenjena, da nije poštovana. I jednostavno ljudi to ne shvataju ozbiljno, kao što, na primjer, nas tri to shvatamo. Kao što je rekla Mila, uglavnom se naši vršnjaci bave internetom ili možda nekim sportom. Ja, naravno, nemam ništa protiv toga, ali mi je žao što se umetnost ne ceni dovoljno kod nas i što to neki ljudi ne vide kao što vidimo mi umetnici na neki način. Jel imate vi neku poruku za vaše drugare? Pa ja iskreno mislim... Sem da dođu večeras na premijeru. To obavezno. Ja iskreno mislim da se na neki način naši vršnjaci plaše da se bave nečim što je drugačije. Zbog toga što znam da sam ja, na primjer, u osnovnoj školi bila jako odbačena zbog toga što sam se bavila glumom i pozorištem. I mislim da se oni plaše da nekako izađu iz tog kalupa i da budu drugačiji od drugih, da se bave nečim drugačijim i lepim. I moja poruka je da zaborave na sve to i da žive svoj život i da ih uopšte ne zanima tuđe mišljenje, već da uživaju u tome što rade i da samo prate svoje snove. Da, takođe, velika pažnja se posvećuje tome što kao umetnosti takozvano nisu plaćene i to nije kao posao koji, od kog može dobro da se zarađuje, ali ja mislim da je pre svega važno da mi nađemo i da se bavimo onim što volimo da radimo, zato što je to predstavlja zadovoljstvo nama i jednostavno lepše je za život i mislim da treba da prestane da se misli o novcu u tolikoj meri ukoliko se misli zapravo. I mislim da baš zbog toga mnogi vršnjaci, inače mladi, izbegavaju umetnosti i zaboravljaju na lepote iste, ali posao koji se voli i nije posao, kažu. Da, kad radiš naravno. Ono što voliš, kao da ne radiš ništa, uživaš. Da. Ivona? Moja poruka za naše vršnjake jeste da svake srede od 20 časova dolaze na predstave, zato što naš ansambl, to jest naši glumci iz pozorišta Bora Stanković, imaju zaista jako lepe predstave i to bi trebalo da se pogleda, zato što su svake srede neka druga predstava i mislim da tako mogu da zavole ovu umetnost još više. Ja sam u čudu šta ste vi sve meni pričali. Kao roditelj morat ću da razmislim o mnogo tome šta sam čula. Za večeras želim vam uspešnu premijeru. Hvala. Želim vam puno uspeha inače u daljem radu, da zapravo ostvarite svoje snove i da se zaista bavite onim što volite. O podršci neću vas pitati, verovatno se snalazite, nadam se da ona ne izostaje ni u porodici, ni u školi, jer inače ne bi vi sa ovim žarom pričali o umetnosti i o pozorištu na taj način. I šta da vam kažem, popijte i kafe kaficu da, i budite naši dragi gosti i prilikom sledećih uspeha kad god nešto ovako lepo imate da nam kažete. Ivona Pešić, Mila Nikolić i Teodora Đedović, hvala vam što ste izdvojili vreme za nas. Hvala. A vi ostanite i dalje uz regionalnu radio televiziju Vranje i odmah nakon kraće muzičke pauze saznaćete ko je dobitnik paketa 300 grama kafe kafice.